ho. Mili moj, imam da ti saopštim nešto jako važno ili možda je lepše da ti kažem da imam divne vesti za tebe. Sinoć, kad uključismo televiziju da čujemo vesti, ostadosmo bez teksta. Kao udarnu vest javiše koje dete je izabrano za najbolje u ovoj godini. Ma odmah sam te prepoznao. Pamtim te i od ranije kao izuzetno dobro dete. Ajme što sam se obradovao. Pa celu celcijatu noć nisam mogao da spavam od uzbuđenja. Zato jutros reših da ti se obratim ovim pismom i video porukom. Eto, da znaš da si zaslužio sve ove pohvale. Želim da ti čestitam na ovolikom uspehu i da ti kažem da sam izuzetno ponosan na tebe. I ne samo ja, već i baka Mrazica i vilenjaci, a baš oni su pratili kako se ponašaš tokom cijele godine i uvrstili te u sam vrh spiska najbolje dece svijeta. Razume se, pripremili smo i neke lepe poklone za tebe. Verujem da ćeš biti zadovoljan. A kad smo već kod vilenjačkog spiska dobre dece, ove godine je on izuzetno dug. Valter je pomislio da nam se štampač pokvario ili da štampa imena sve, a ne samo dobre dece. Ali nije kako je vilenjak pomislio, već je ove godine dobre dece više nego ikada ranije, što me čini izuzetno srećnim. Vilenjak Valter je pripremio list velike knjige dobre dece sa tvojim imenom i slikom koja će ovih dana biti ukoričena i koja će se doveka čuvati u našem arhivu i svedočiti visokom stepenu prvoklasne dobrote koji si ti dostigao, a koja će služiti za primjer budućim generacijama dece koja su još mala ili tek trebaju da se rode. Bravo! Eto, jutro sam baš otišao do pijace da kupim novine i potrepštine sa Baba Mrazicinog spiska, kad tamo ceo pijac bruji samo o tebi. Svi pričaju o onom detetu koje sinoć na televiziji proglasiše za najbolje. Jedan čiča uzo, pa naglas čita novine, a svi se skupili oko njega. Evo ovako kao ja sada. Riješio sam stoga da ceo današnji dan proglasim za praznik i da ceo dan samo uživamo u tvoju čast. Baba Mrazica i vilenjaci su spremili najukusniji ručak i kolače. Dobro, ja sam im malo pripomogao, jer uvek, a ti to već znaš, valja i treba pomagati drugima i razume se, jesti samo zdravu hranu, baš kao što je ova Baba Mrazicina. Molim te, kloni se burgera i slatkiša, jer oni nisu zdravi. Posle ručka, a mnogo je ukusan bio, Valter me je pobedio u partiji šaha. Važno je da se što više družiš sa svojima. Možeš i ti njih nekada da zabaviš, baš kao što i Valter sada zabavlja nas. Ovu pesmu pevamo u tvoju čast. Živ mi i zdrav bio, mili moj. Srećna ti nova godina.